U prelistavanju danas, Boris Vuković, odgovorni urednik u Srpskom telegrafu. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Naravno, na početku ono o čemu se govori još od juče i o čemu će se, nadamo se, tek govoriti, kako vi komentarišete bezumni akt vlasti u Prištini, hapšenje i proterivanje Marka Đurića? Pa dobro, to što se juče dogodilo je zaista jedan skandal na međunarodnom nivou, gde su oni, videli ste kako uhapsili glavnog pregovarača srpske strane, čoveka koji je tamo otišao u odelu, znači bez oružja, fantomke, ne znam ja čega, uhapsili su ga... Da razgovara sa svojim narodom. Tako je, i uhapsili su ga kao najgore kriminalce. Vi sad znate procedure, čak i ovde u Srbiji ili bilo gde drugo, procedure hapšenja kada onako se hapse neko ko pruža otpor, ko hoće da puca u vas ili ne znam ja šta. Oni su hapsili, nije samo to, vi ste videli one snimke gde oni udaraju cevima onih automata, udaraju narod po leđima, teraju sve da nisu mogli čak ni oni koji su bili pored Đurića u onoj sali, nisu mogli da sede na stolicama i da prođe to hapšenje njihovo, taj vandalski i bandijski čin, nego su čak i udarali te ljude koji su sedeli, morali su da kleknu dole, da pokažu oni svoju silu, eto kako su mnogo jaki i moćni, ali sigurno je ono što više zabrinjava, što sigurno je kada su oni rekli da će uhapsiti Marka Đurića, samo zbog toga što je došao na Kosovo, da, kao što ste rekli, priča sa narodom, sigurno je neko iz međunarodne zajednice rekao: uhapsi ga, mi nećemo reagovati, uhapsi ga. Sad zamislite šta bi se dogodilo da je, recimo, oni stalno se pozivaju da oni imaju na to pravo, jer za Boga ne sviđa im se kako priča Marko Đurić i zbog toga što on ima izjave koje remete njihovu stabilnost. To je, ja mislim, isto po prvi put da bilo ko bude uhapšen i na onaj način sproveden i ponižavan u Prištini samo zbog toga što ne misli kao i oni. Zamislite da dođe Edita Tahiri ili sad novi pregovarač u Beograd i da interventna ili žandarmerija hapsi i sprovodi, da je stavimo u zabelu dva dana ili dan, ili da je pustimo samo zbog toga što nam se ne sviđa njihovo ponašanje i što nam se ne sviđa što nisu dali zajednicu srpskih opština, što nam se ne sviđa kako se ponašaju prema narodu tamo. Mislim, ima mnogo više razloga da nam se ne sviđa kako se oni ponašaju nego što Marko Đurić samo traži ono što na kraju krajeva tim briselskim sporazumom i pripada. A pogotovo je skandalozan način na koji je Marko Đurić uhapšen i tu se postavlja pitanje uopšte šta je cilj bio ove akcije? Pa cilj je sigurno poniženje Srbije. Cilj je sigurno poniženje i cilj je sigurno stavljanje do znanja. Ovako će proći svako ko bude čvrstog stava kao Marko Đurić, ko možda je to opomena da će tako proći sutra Aleksandar Vučić ako bude došao na Kosovo, ili Nebojša Stefanović, ili predsjednica Skupštine. Ne bi me čudilo da sutra Maju Gojković onako tuku i ponižavi i stavljaju blindirana vozila i sprovode. Sad vi zamislite šta bi se dogodilo i kako bi reagovalo međunarodna zajednica, recimo da je sinoć Savet za nacionalnu bezbednost odlučio da, recimo, izmesti neke vojne trupe na administrativnu liniju zbog podizanja bezbednosti i zbog, recimo, garancije još veće srpskom narodu dole na Kosovu da mogu mirno da spavaju. Pa ja mislim da bi sigurno NATO, Bonsti ili svi živi to verovatno bi nas bombardovali ponovo. Tako da je zaista skandal. Skandal je, videli ste kako vode tog čoveka. Pa ovde ili bilo gde u centralnoj Srbiji, u Bosni, kad uhapsite nekog bez oružja, tako, on se stavi u policijski automobil, odvede se, ako je potrebno da ga saslušate, odvedete ga na saslušanje, a ne onako ga... A ne kao najveći kriminal. Tako je, držite ga sa lisicama iza leđa. Znači, to je najveći stepen bezbednosti to hapšenje. Mislim, ta kategorija prema Marku Đuriću koja je primenjena, to je kao da je on pobio 10 ljudi dole na Kosovu i prosto se morao savladati. Vidite, onako ga sprovode namjerno, vode ga, oni su mogli da ga dovedu, naravno, na neki službeni parking, da ga izvedu, da ga dole u Prištini, ne, oni ga vode namjerno ulicama, eto, da pokažu, uhapsili smo
pregovarača, Srbina i mnogo smo jaki. Mislim da je to glavna poruka i da je to ono što su htjeli da postignu. A šta bi trebalo Srbija sad uradi kako bi zaštitila svoje interese i svoje građane na Kosovu i Metohiji? Pa dobro, sigurno mi smo slušali sinoć i predsjednika države gde je rekao da Srbiji treba mirno da spavaju, da budu oprezni, ali da mirno spavaju. I mislim da Srbija više od, naravno, ako razmišljamo hladne glave, sad svi vidite i po ovim Twitterima i neki političari koji su radikalnih mišljenja, kažem, a mi treba odmah da pošaljimo vojsku dole i tako da. Bilo kakav radikalni potez bi sigurno još više naštetio tom narodu koji živi dole i koji je okružen Albancima, jer bi oni možda jedva čekali da na bilo koji način Srbija odgovori silom, kako bi oni mogli, možda bi nam se ponovilo još gori pogrom nego marta 2003. Ali je sigurno da vidjet ćemo danas kako će reagovati međunarodna zajednica. Skandal je da niko, nijedan zapadni ambasador nije reagovao Eulex. Zamislite, sad Eulex, mi joj treba da očekujemo od Eulexa da uhapsi ubicu Olivera Ivanovića. Eulex sinoć pomagao, to jest juče u hapšenju i svemu tome, celoj toj akciji ovih, kako ih i nazvao i predsjednik terorista. Jer vi vidite da to nije policijska formacija. Vi vidite po njihovom ponašanju. Imate one situacije gde oni ulaze, znači postoji ta neka bezbednostna kultura policajca koji izvršava akciju. Vi vidite kako oni kidišu na onaj narod dole koji je ispred. Zamislite, oni bacaju šok bombe na ljude koji stoje ispred i koji pokušavaju svojim telima da zaštite samo to hapšenje. Šok bombe se bacaju kada ponovo želite nekog da savladate, kada oni ljudi došli sa rukama u džepovima, demokratski stoje, na neki način žele protestom da ne dozvole to vandalsko hapšenje. I oni bacaju šok bombe, ulaze, vidite, oni guraju stative novinarima, tuku novinare. Znači, zaista i... A kako komentarišete to da međunarodna zajednica ne reaguje, već obe strane pozivaju na smirivanje situacije? Pa da, ne znam samo kako bi trebala Srbija da se smiri, pošto Srbija, ama baš ništa nije uradila, osim što je pregovarač otišao na Kosovo, taj isti pregovarač i u Briselu. Da li to znači da mi možemo da očekujemo da će ga u Briselu isto neko uhapsiti, tako kao što su uradili na Kosovo? Pokazatelj da međunarodna zajednica nikako nije reagovala i da ništa nije uradila je samo znak da su im oni u tome pomogli. Jer da im nisu pomogli, sigurno da bi danas bar neke, čak nisam čuo ni neke nevladine organizacije da su reagovale, neke, ne govorim, ambasadori ili zamislite da sad ponovo samo da izmestimo da je u centralnoj Srbiji bilo koji Albanac uhapšen na taj način i da je onoliko primenjena sila. Ja mislim da bi držali konferencije za štampe, da bi išli u Brisel, da bi verovatno bio hitan sastanak kod Mogherini, da bi sve bi se sigurno desilo mnogo drugačije. To govori možda o želji međunarodne zajednice da jasno stane na stranu Albanaca i da samo mislim da je ovo isto tako pokazatelj da kada ponovo sednu u Brisel za pregovarački sto, da se prosto vidi ko je tu, ko i ko na koji način želi da pregovara na taj, uošte, ako možemo sada koristimo reč pregovara, jer se dugim cevima, pancirima i fantomkama u ovom civilizovanom svetu ne pregovara. Možda su Albanci tako navikli, ali... A koliko smo čuli jutros, Marko Đurić je imao legalno prijavljen, ali tako, dolazak na ulazak u stvari na teritoriju Kosova i Metohije. Šta mislite, zašto su uhapsili Marka Đurića? Pa, mislim, oni su mogli da nađu bilo kakav razlog. Evo vidite sada, recimo, mislim, koliko je sinoć objasnio predsjednik, postoji procedura za odlazak koju mi poštovamo zbog toga što poštovamo i sve te ostale tačke Briselskog sporazuma. A to je da vi šaljete obaveštenje kada neki državni funkcioner, poput direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, odlazi u posetu. I vi tu šaljete obaveštenje, prosto da oni znaju to. Ja mislim da to Srbija tretira iz bezbednostnih razloga i da oni prosto poštuju tu proceduru iz bezbednostnih razloga, da ukoliko bi se, ne daj Bože, nešto dogodilo bilo kom, da oni kažu, ljudi, upozorili smo vas da će doći.
Vidite sad, oni su najavili, uhapsit ćemo Marka Đurića, on ne može da dođe zbog toga što, setite se da je dan ranije bio sastanak u Briselu. To znači da je verovatno Marko Đurić na neki način isprovocirao, ako možemo tako reći, u pregovaračkom smislu albansku stranu i da oni sad više njega nisu htjeli da vide ni po koju cenu. Oni su napravili tu neko opravdanje u proceduralnom smislu gde su rekli uhapsit ćemo ga zbog toga što niste na vreme najavili. Videli ste i sinoć mailove i podatke da je to najavljeno 75 sati ranije. Vi kad vidite da je uhapšen samo Marko Đurić, a nije recimo Nikola Selaković, to znači da su oni targetirali direktno čoveka koji pregovara i da su htjeli da ga ućutkaju, da ga stave. Pa sam taj čin što je on pušten vrlo brzo i svi su znali da će biti pušten zbog toga što ne postoji nikakav pravni okvir gde vi možete da ga držite, osim u nelegalnom pritvoru, da ga držite kao što su držali Olivera Ivanovića. Oni su morali da ga puste. Vi po tome vidite da tu nije postojalo nikakav razlog ni za to hapšenje. Da. Eto, vi očekujete da će se situacija normalizovati? Pa mislim da bi trebalo pohitno smiriti tenzije i da pohitno treba... I vidjet ćemo sada reakciju. Pohitno bi trebalo uputiti... Međunarodne zajednice. Apele, znači međunarodne zajednice, da reaguje i da stane da stane u kraj ovoj albanskoj bahatosti, da prosto u Briselu kažemo ljudi, oni hoće nas da biju, hapse, zatvaraju, a šta da očekujemo da rade narodu tamo koji živi tamo, kada se tako ponašaju prema predstavnicima vlasti. Prema funkcionerima, tako je i... Hvala mnogo, Borisa, na izvanjem vremenu. Hvala vam. Vreme je za doručak. Idemo do... Super Deli. Supermarket Deli na Topličinu Mencu. Restoran, da. Da vidimo šta su nam spremili za ovo jutro. Jeste, Aleksandar naš je bio tamo.